da se pravda neko kakve planove ima. Na početku zadruge je lepo rečeno da krevet između garderobera je namenjen za zadatke. To što ti misliš da si bitna pa možeš kako hoćeš. P.S. Prestani da kreštiš kao razmužena klinka kada pričaš da si, pod znacima navoda, emancipovana mlada žena. Nisam žena. Mlada jesam, pa dušice, ja sam zaboravila da je to, niti se sećam da je na početku reality naglašeno da je to za zadatke, isključivo je bilo da je to za vođu. Tako da to je ukinuto, vođa je u hotelu, zadatke više nema, ne postoje za vođe. Tako da ja sam, taj krevet su svi zaobilazili, ja sam sredila taj deo tamo, potrudila se oko svega toga. Jutro sam bila šokirana. Da, jeste možda ružna reakcija bila. Vrlo je rečeno pre toga da treba da se sklone kreveti koji nisu inače u funkciji, znači već se malo širi prostor, imate vremena, imate mesta svi gde da budete u spavaćoj sobi. Da, ako ja poslednjih dva meseca trebam da nađem krevet, onda treba da se naglasi da tamo ne treba niko da spava, a ne sada da tražim krevet posle dva meseca. Tako da, naravno da mi je bilo krivo, jer ja sam tamo sredila, ne zato što je nebitno, koji god krevet i u kom god da sam krevetu toliko dugo i da toliko dugo... Da, i da toliko, koji god i da je neki drugi krevet u sobi, ja to kad sredim, to je moj deo i ja to volim da sve bude pod konac. Dobro, znate da ovde se velikog šefa, mislim, ti si ga i prisvojila i prihvatila pod nacima navod Anu, pa si izbacila Anu iz istog kreveta. Dobro, ne bih da se vraćam koga sam ja ubacivala, izbacivala. Ne, ja imam pravo da se vratim gde hoću. Naravno. Vraćamo se samo na to da je reakcija na to da je taj prostor koji znate da je zajednički. Ovaj sto ovde možda sede sada Marko i Žana, ali to ne znači da je to njihovo mesto kupljena karta za narednih 100 godina. Naravno, sad trebamo jednim drugim da ulazimo po krevetima, ne kapiram. Ja sad trebam između Marka i Sanje da imate dovoljno kreveta da ne morate da ulazite po krevet. Pa upravo tako. Imam dovoljno kreveta. Ja sam izabrala taj, kada su ga svi izbegavali, sredila taj deo, taj krevet konkretno. I naravno da mi je eto, bilo krivo. Sve u svemu prošlo je, sada sam okej i to je to. Dobro, i sada je tu jedna beba. Da, presrećna sam. Je li ima neko komentar sad na ovo, da, to sa krevetom? Ne, na bebu. Beba, čim se roda, pale na glavu. Jedino to možda primetimo. A za ovo ostalo ništa, ne znam, što tiče kreveta, okej, krevet. Izvadite mu cuclu iz usta, Viša, man. Bože, ceo Božidanci. Dobro, znao ja naučio. Ajde. Oći vađi kada idemo dalje. Da, za ove krete. Nije ona jedina. Da ne ispadne Debrajn. Užasna je bila reakcija jutro. Mi smo to preokrenuli na šalu. Kao zezanje, ono poludilo. Nije ono jedino ovde ljudi. Naravno, toliko svojataju. To je spajanje kreveta, ako može tri da im se stavi. Ma i mesto za sedenje, pa se da. To je nevjerojatno. Ne znam da objasnim taj pojem. Ako im skloniš treći krevet, to je haos, druže. Haos, naprave kućice oko...